Ajde da vidimo kakvu to pesmu Simi izbacuje. A ja se pravim kao da ne znam. Znači u 21.03 u 14.00 nova pesma. Dobro je napisao. Čemu to, uvek sam u trendu I Simi ima priču, stupao sam novu bengu Nastao je svinjac na najlonu, punim tezgu A sada lete pare, nisam i... Da, uglavnom, snimio je Maserati. Maserati brutalan auto. Ako je kupio Maseratija, mislim ja i da znam i da ne znam, logično neću vam reći jer to je njegov hype i to, ali brate, ako je kupio Maseratija, mislim da je to dobar potez, zato što niko nema Maseratija na Balkanskom poluostrvu od youtubera, tako da da. A sada lete pare, nisam imao za pesku Uvek pravim kuršlus, pričam engleski ko Jusuf GG, dobro deluje. Ovo je taj neki njegov fazon, znači njegova najslušanija pesma, ima priču, ima ne znam 5 milki i stvarno je na njegov fazon i ljudi koji prate Simija vole njegov fazon.